napio, ja se problemio. Štima, zekane, je rokaš? Ma, napio sam se, boli me kurac. Jesi rešio? Da, boli me kurac. Ništa od posla danas? Nema, jedno rekli... Pa ne, mislim ovako. Pauza. Znam, jesmo, nego ovako, kažem, generalno. Ma, neću. Jesi danas na duvo žokara, neći, mudima? Nisam, on duva tamo u flasku. Pa trebao si. Evo ga, stigao i... Ja duvo se ko onaj krpelj. Tako, kaži tamo. O, Burhan Dabar, gde si, brate? Šta ima? Evo ništa. Šta ima u kšim, prkšim, bre? Došao nam. Aj, Hosići, došao moj brat Hosići. Madam, madam. Madam Jose. Kako si, madam? Evo se nema, don't touch me. No, don't touch. Izvolite, bat, uđite. U ordinaciju. U ordinaciju, gde ćemo, nuka? Sedimo ovde, sve ću unutra, sine. Pa šta ima ovog šin, prokšin? Ništa ovo, ne, išao sam da ti kažem, iskreno, kupao sam se. Da si ga bacio malo, ti. Probao sam i levo i desno. I neće? Neće malo, jer. Ne vredi, preti. Šta ima, Kosići? Došao sam. Došao. Kaki noge ima, čoče, pogledaj ti ovo, brate. Ko žensko, brate. Si bio skoro, jesi? Ja. Koje žilete koristiš, iskreno? Koje, pošto uče isto dobri mnoge, koje višoko su ja, ko sam ja dlakav. Koje žilet koristiš? Koje je dobar za ove velike dlake? Žilet 3. Žilet 3? Extreme. Extreme 3? Mhm. Jesi kopi? A to košta više nešto, ali... Sedljamo se, sedi. Bi imao više pravi, onda bi kupio to. E, bi kupio? Extreme. Pa što da biš kad nemaš dlake, nemaš ništa. A nemam pare, šta si? Nemaš pare. Da je sija noga bolje. Ali kupi da jedem. Jesi gledan? Biće vada para. Nešto pa biće, sine, kako neće, nisi kire se, bat. To bi se... Znaš ono, onaj ko ne radi, najviše ima. Znaš kako je bilo? E, tako. Za sve osobe. Je istina? Gde? Kakav si sveti od cigara, evo ti. Nema šta, ja sam imao. Čekaj, da pijem cigara, čekaj. Čekaj, evo. Evo, hvala. Kopiš ti, ko si me zvao, sine? Zvao sam, pošto sam skinuo iz ama TikToka 100 evra. Dobro. Gifteri. Opa, bilo sotka, sine, a? Da, ama koja me ama pomažu, hvala njima, pozdrav za sve, idemo da jedemo, da počastimo. Idem ja, Daki i Žohar. I Žohara hoću da vodiš? Da. A gde si rešio da ih vodiš? O, kako se zove? Mek? Da, Mek. Ne znaš gde ih vodiš? Što su ja 100 evra iz mog TikToka, ja moj gifteri, hvala od njima, pozdrav za njih. Hvala, hvala. Super si, super. Eto viš kada je kopi duga, roći oma da počasti, brate. A, Daki? Jesi Daki nekad bio u Meku, sine? Nije. A ti kopiš nekad bio u Meku? Jesam, za Đolet, onaj Đolet. On me vodio nekad. A, Đolet, tvoj je bivši tata tvoj. E tako? On me vodio. Ko se si gladan, sine? Jesam. Slušaj, brate, koliko možeš iz Meka da pojedeš ovih cheeseburgera? Iskreno mi kaže. Ne možeš 10? Ne, više možeš. Više? 20. Ne moguće, brate. 10, jeste, izvini, ne, to je mnogo. E, možda pojedeš 10? 10. Evo, brate, brate. Juče ga napao Milo za leba, ja. Vidao sam, jesi, jesi. Pa ja sam mislila na ulici. I promfrit, i to. I promfrit. To je gladan. On tamo naliko. I majonez, ketchup, to što treba i... Ma to, i onu rinsbost, onu kobasicu nešto neki. A nema kobasicu u Meku, ja mislim. U Meku nema kobasicu. Chicken nuggets, onu. A nuggets, to? Nuggets, ono što. A nuggets. Jednu, o tom 20. Slušaj, hoćeš, brate, dodamo do Meka, dodamo ja, ti, Kopi, Daki. Da, ono što. E, može? Idemo kolima, uzet ćemo gore u Mac Drive-u, u Borči. U Mac Drive-u uzmemo i donesemo ih aset ovde, da vidimo ko će pre da pojede. Može? Može. A gdje je to, kako se zove? U Borču, brate. U Borču. A gdje, kako se dajde, šta? Ne, ješćemo ovdje, otićemo gore u Mac Drive, razumeš? Mac Drive, a, pa dobro. Razumeš, i onda donesemo ovdje, ovdje žderemo, može? Da, može. E, može? I posle se tikamo. Šta da se posle? Slikamo. Slikate? Slikamo. Može, slikat će ti se posle. Hoći ti uko da žderaš isto? Neću. Hoći, tu uzim jedno 23 cheeseburger, a? Nije, malo, nije. Brate, njemu uzmi da... Njemu ću 10, neka ždere, bre, neka trpa u oči. Ne, trpa, bre. I ne pitam Žohara, hoće Žohara da ždere. Daki, pazi, Daki, šta radiš?
Žoki, gdje ćeš ti, brate? Sa presvučim da išta ću da... Ufa, ti smrdi ovdje, sine, opet ti smrdi ovdje, znaš? Pogledaj što je patike, što ne popatiš, što ću ti, brate, te patike? Te, gledaj što ima, gdje spare, gdje se ono neka proda, brate? Pa imam radne jedne, evo ove jedne su samo za bacati. Koje? Ove što su pukle, Nikoli, bacit ću. Je radio li sintesajzer? Radi. Radi, si svirao njemu? Adapter treba, radi na akumulator. I sam ovo dopuče. A što, gdje si krenuo, ti ideš? Pa, sastanak. Neki gej sastanak ili? Ne, bre. Znaš ko ti došao, brate, ovdje? Ne. Hosić? Došao Armando. Slušaj, hoće biti danas psihičkih cepanja, neće biti. No. Ja mislim da si danas trezan, nisi uređen, jučer si bio razvaljen. Hm? Jučer je bio haos kopi, jeste ja? Ja sam bio dobar s tobom, jesi bio i sinac sam. Da, nervirao Armando. A ovo je nešto me iznervirao, vidjeli što u kripovi. A ko je bio kriv, ko je bio kriv, kaži mi, ko je bio kriv? Armando, ali dobro, uza jedno lepa, to je selo. Jedno polo lepa mi uza. On je uza leba, ja i bacio si. Ja sam mu donio kilo posle toga. Da, u zadnji sekund sam trčao u rad. I kobasicu. I kobasicu sam mu dao. Jeli ste? Tebo si mu daš tvoju kobasu, on žele se zaljubio tebe, sine. A koga je? Vidjela noge brije, sređuje, dolazi ovde. Mota se oko tebe stalno. Dam jednu žensku torbicu. Daj mu ne. Možemo kaže, loš mi ti pohodi. Eti. Hosići! Evo ti torbica, sine, ženska. Pokojio ti žohar. Miloš ti pohodi. Možda staviš tu šminku, ove, žilete, pauliner. Ne, to, o, a pa vidi! Ne. Ali otvoriš kaka je? Ne, hvala mu. Daj da vidim. A što ne nećeš? Imam ja moj čovjek. Ne volim. A to imaš? Daj nosim ja su zamlju to za dokumente od bolnice, vreći. Pa i to što kažeš. Pa, tuk se vi sam. Slušaj ovako, koliko ćeš ti da pojedeš? 10 cheeseburgera. McDonald's, gdje je to? McDonald's? Da. Ovo da prga se nosi. Ne, ja McDonald's. Šta ne znaš? Otiš. Burger King. Stavi dokumenta doktora. Kod ono pjeskavicu. Ne bre, McDonald's idemo u prvog. U McDonald's, ej. A šta će mi do 10? Nećemo. Hoćeš dva? Nećemo. Koliko ćeš? Ne može McDonald's, ako može ovdje. A što ne može McDonald's, ne razumijem. Neki pjeskavicu. Pa ne možeš ti, čovjek nas vodi u Mac, brate. Tako, za moj gift. Ne. Neću da jedeš. Ma McDonald's? Da. Ali šta će mi to 10, više malo što? Više hoćeš? A ako dobijem i pare nešto? Dobit ćeš i pare, koliko hoćeš para? Pa te, koliko, 20 eura ako možeš. Da ti dam 20 eura? Da. Zašta? Da bi imao. Da bi imao? Čuš ti ruka, brate moj. Imaš da jedeš. Ako može to. Ne, ne može pare. Dobro onda, neće onda. Neće da jedeš. Ne moraš, ti neš bolje. Ti tvoji 10 čistruga je 3 dinara. Dobro onda, ne. Nisam. Pa sigurno, te kopi valja tu kanal i odmah, sine, znaš? Da. Čuš ti o žoharu? Hoće da jede 10 cheeseburgera i hoće da mu damo još 20 evra i cigare. Ja mislim da je 280 dinara. Dobre, tako nešto. Ma šta će mi to 10, onda više mi? Pa koliko ćeš, 15? 20. 20? Pa i možeš da je pojedeš ti to. Pa ja pričam što, hoćeš ti mene da mi daš da jedem to? Da, hoću. 20 i ono, to što treba sve do... Jeću mnogo, jeste, sad. Poješ 20 komada? Jeste. Ako možeš, da. Burhan bre, desi bre! I još nešto ovako, to što treba. Šta treba još? Ono, Royal. Šta je to? Hamburger Royal jednu, 5, juzo. I ono, chicken nuggets. Hoćeš ti pola meka je. Kako onda? Burham re, brate, što žereš to bre, ej. Saljamo i kobasica. A? Dabar. Pravi je dabar. Slušaj ovako, Jose, brate, ćeš ti da budeš ovdje, mi idemo do Meka i vraćamo se za 20 minuta. Idemo ja kopi daki, malo da blejemo, idemo. Moramo da popričamo nešto na stroje usput. A ko? Imamo neki posao, znaš. A da budeš ti ovdje, ja dolazim za 20 minuta. Dobro, ja sam ovdje, da. Zvaću ti, nemoj da pobegne, da ne kupujem džabe. Ne, pa ovdje sam. Ima nešto da se čisti nešto da... Ima, taman ti očisti, ima da tamo smrditi na spermu. Ima tamo. Pre i ja. I tamo očisti ovdje, molim ti, pobaci se u kontejner. Ako može onda još nešto da kupim cigar, nešto. Dobit ćeš, i tamo samo počisti. I soka. Evo, idemo onda. Ajde. Ajmo, kop, idemo, aj ti, sine, idemo ovaj, da završimo ajde. To, ajde. Ajde, Daki. Ja to bom ti. Ajde. Njega Daki se skocko, sine, a? Ne, sine, pa ne možem ja decu prvi put, pogotovo ovakvu decu, bre, to je... Ovo mora da vežeš, sine, u kolima, ne da, razumeš? Daki. Daki, gospoče. 20, koliko može on da vidi. Da? Ajde, ulazite, buljaš, idemo. Opa. Šta je bilo? Na ovo što.
Jesi čuo ti kopiju ovog? Ovog? Dobro. Kaže 20 ove da pojede. Ja ne mogu to. A? Može. Pa dobro nije jeo ceo dan. Na šta je 20 cheeseburgera, sine, si normalan, brate? Kako, ne znam. Si lud, brate moj, nema šanse. Ja mogu piću. Ne, idemo na cheeseburger, sine. Idemo na, na obroke, one, kako se zovu. A da vam pogledat ćemo što ima, ići. Idemo na blok reklama. Idemo. Evo, malo smo stigli, tanki. Još malo, i oborki smo. I pozdrav sa fe, fanove. I sa pozdrav sa sve, kipovima. Šta ima ovako dobro? Kako se? Ono ovo. Ono ovo, a? Taki, brate, voliš da se voziš kolima, vidim. Vidim da uživaš u vožnji, a? Da. Slušajte ovako, momci, još malo stižemo do ovoga Mac drive-a. Da uzmemo jedno 30 komada. Cheeseburgere, šta mislite? Hoćete vi? Uzet ćemo njemu 20 neka, neka trpa u oči. Hoćete da ovaj, vam uzmem po neki triple cheese, a? Hm? Moze. Ništa, da palimo se kad budemo bili ovaj ispred Mac. Ajde. Evo, stigli smo. A, kopi. Jesmo. Sad ćemo da vidimo koliko im treba da spremu ovu našu porudžbinu. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Može ovako, 25 cheeseburgera. Dobro. 3 triple cheese-a. Dobro. Daćeš nam ovaj 4 pomfrita. Velika. Pa može, ajde. Može. Hoćeš nešto? Hm? Sigurno. Ništa više. Ništa, to je to onda. To je to, 20, samo provjerite na ekranu, molim vas. Jeste, jeste, odlično. Hvala vam. Ćao. Idemo da preuzmemo poručbinu i idemo na Hacijendu, može momci? Može. Brate, misliš da će Jose moći stvarno da pojede 20 komada? Možda da. Hm? Možda da. Misliš da hoće? A ti kopi? Ne znam, ja mislim da ne verim. Pazi. I možda nije jeo dugo, može. Vama sam uzao po sokić, oni imaju tamo onu 2 litre frotelu nekad cepaju, a? Nije. E, može? Ti vrućina si u auto, nije? Hm? Sada se ovo spremi. Ono, čekamo, brate. Ja mislim da će pojesti 20 komada, znaš? To je štetočina ozbiljna, vidjet ćeš, 100% da pojede. Čim Daki kaže da hoće, hoće. Ako ne može... Ne. Sada ćemo da ga šibamo. Hm? Možda ima muka, svi samo na cevaru. Cevaru da bude sve. Na čelavo da ga ošišamo. Pa je, mogli bi da uradimo to? Može. Neće da to. Ko on? Sad će diš. Daći. Stigli smo. Smo stigli? Jesmo. Ajmo, sini, iznosi to. Jo. Zeko? Alo, Krmić? Dođe ova krmač. Ne čuješ, Krme, hoćeš da jedeš, alo? E, možeš ti da pušiš malo kurac? Hoćeš da jedeš svinju, ali nećeš? Neću, bre, sa vama ništa. Ma crkni, jajaro, jedno. Ja sam poseban. Jesi, ti si budala teška. Pa tu je, dođi da ga trpaš malo, ajde. Neću. Gde je Jose? E? Ovako. Evo ne, sedam od ovdje. Jesi djereš, Joakim? Neki cigare, uzmi cigare. Nema puta. Ja dam neki klip, ko da nis budem doma. Ovako, jedan, evo ti ovako. Jedan. Vadimo ovaj. Dva. Ok. Vadimo 20 komada. Tri. Četiri. Sve mora pojedeš. Pet, koliko ima, broj? Sedam.
9. Izbri mu sve lepa, ajde. Sad ću se nema da muči to izbrojiti. Izbuži ovog gdje ovako. Broj sad tu stavi bažno. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12, 11. 14, 15. Ajde, ajde, vadi, vadi. 15. Čekaj, da sam ubre čovjek. Ovo je za mene i za, ovo je za... Drži, Daki. Ajde, Daki, otvori obrat. Ajde, radi nešto, bre, sine. Šta je ovdje? Koliko ima tu? 15. Ovo je za nas, čekaj. Za mene, tebe i za Dakija. Što ima još ovdje? Da ne možemo da izbrojiti, da razumim si koliko... Čuti bre, krmačo jedna. Koliko ima tu? Drži bre. 15, 16. 17, 18. Još dva. Evo ti 20. Drži, daj mu 20, ima da nek jedi. Uzmi uka jedi. Moje sam malo. Da proveri. Evo ovdje, ovdje je pomfrit. Dva, četiri. Žderi, cepaj sine, sad. Žderi, jađe, znači sve. Kako je dosadan ovaj zec, napio si i dobacuje sam. Uzmi što žakaru, jedi. Čuti, braću, da jedem na miru. Evo druga. Stavi ga tu. Imate pomfrit, vidim ga. Evo ovdje, u kesi. Kako da? Evo, evo. Ovdje, gledam. Ime za njih, ne možete, neće pošli da, samo ti jedi. Zemko, umukni! Jajaro! Ovo izgleda kao pijeskavica. Uže, kopi, ovo sam ja častio, da ne bi ti pucao glavu, nije ni malo, nema veze. Tata plaće, može? Ajde. Može da je dobro. Hm? Može da je malo. Viš da poješ 20 komada, nema šanse. A, Hoste? Hoće da pojedeš kolo? Poješ sve? Ne. Vidite da koliko mogu, onda im za kasnije da. Ne, može kasnije. Nema kasnije. Odmah. Rekao si da ćeš sve da pojedeš. Rekao si 20, evo si 20, jedi. On je teo 10 da ti kupi, ti si rekao 20. Dobro si nova, ja? A gdje Johnny bre? Kod mame. Doće su. Ti u koji ga cepaš? Ne. Da, ja furam da te uruči. Jedite bre. Pospe, nema ništa. A, Daki. Dobro. Dobar. Boga mi, nikad kjesa. Nisam jela nudara. Nikad nisam jela. I Hose, ćeš moći? Ne znam, mislim jes. Ne mogu. Više kako mogu. Ajde, vidimo. Šta? Ne mogu ja to da jedem, ja to mrzim unika. Pa paš tjuka. Zbog sira. Da. Ja volim jedan moj triple cheese, brate, ništa više. Šta si ti njemu rekao da uradi kad si ga jedan? Ne znam, zaboravio sam. Šta su ga? Da očisti, ali nije ništa očistio. Ništa? Odmah otišao, nije me pito. Ušao u kadu, ispraznio mi bojlera, ja sam trebao da se kupam. Znači nije me ni pito. Ništa nije pito. Pravo si, mogu bi da se okupaš. Ja kupao sam se i juče, svaki dan se kupam. Nego nije meni pito bez pitanja, rekao on riba tam. Ne, on uleteo, pravo je tušio se i moj šampon. Nikad ne zna da kupi jajara, ništa. On ima još, ima. Papi ste! Nije zeka jajara, on je jajara. Teto. I lažao. Ma nije. Nemoj tako za kosiće, sine. Kaže, ima svoj šampon. Sam ugledao juče torbicu, nema. Šta? Nema šanse da pojedem 20 komada? Nema šanse. Ja mogu da pojedem 10 kad sam naduvan, ovako ne mogu. Iskreno. Sad će roka sve odmah. Ma gdje će pojede? Koliko je pojela?
Koliko si pojao? 1, 2, 3, 4, 5. 5 je pojao već? I, brate moj. Voda. Ima voda ovdje kad se strafa stoji non stop. Ule! Šta hoćeš, bre? A! E, može, ovaj kurac. Toliko pijem se, ne. Ubio se, razvalio se. Uda. Vidi ga. Ve! A, pitam ovdje, ovaj kurac. Sad ću doći, majmune, čekaj. Ajde, vidi. I to ti je zekao jaja debela. Dule, ej! Evo, dolazim. Da, ja čitam ovdje, kakav ovaj kurac. Sad ću da ti zekao jednu šljagu jajara. Da te restratujem. Ovo je jaja. O šta, gdje će on na mene? On je glasen. Ko bre te? Ovo, ukrezava majmunčina. Jesi pomirio, niste još? Nisam. Sad sam se zavadio. Opet? Skroz. Može da mi puši kurac, je tako. Što zeku, brate, zbog čega svađate? Ćao, bre. Bara teram govna, ćao. Brate, ću ti ideš kuću, nećeš? Ma, neću da idem još dok ovo govno ne ode kući. I čekaš da ono ode? Mogu ja da pijem još, vole mi kurac. Hoće gdje ješ vamo s nama, ajde, ima klopa, neću, brate. Neću. Nisi gladan, a? Što? Ja. Hm? Hmm? E, povucim ovdje, dole. Kako si debela sunce ti tvoje. Debela si, me eksplodiraš. Evo je. Majmunčina ovdje. Rašo, brate, šta je to bilo? Jeste smo mirili ti iz zeka, niste? Ma kakve, nikada u životu. Nikada. Nikada? Nikada u životu, bre. Gde sam sa majmunom da se pomirim? On to prelja i kad je treba... Ma puše. A šta ti podjebaš kod Ilije? Jedi govna bre, govno jedno. Ne vredi, ne vredi, napio se. Ilija je tvoj prijatelj, nije moj. A tvoj nije. On te branio od batina. A tvoj, ne, sve sam se usrao od tebe. Tek ti se sustavio. Jesam ti uhvatio ovo, budeš... opade ruke. Sa jednom sapom mojom! Ti je došao, ti! Ubit ću te! Puše, alo, dobit ćeš zabranu prilaska prodavnice ko ne budeš te smirio. Puši kurac i ti i on! Jesi da matetiraš komšije ovdje. Kad si pokušao to, pokušao? Jesi me tamo sa dve ruke! Dobro, ja sam sa jednom, ja sam te sa jednom rukom oba dve šape tvoje skinuo! Pojo ove, nije? Pušiš mi kurac! A? Pojo? Pa je zeko, dobro je. Smiri se, Zeko, smiri se, bre! Neću, bre! Koliko je lud, brate, moj, prebacio. Znači da će da stavi za kasnije. A, ne. Nema za kasnije, rekao je 20-20, neka pojedi. Da čujem Hose, šta je bilo, sine? Ne, da će za kasnije. A? Evo, neću. Jedeš još? Dobro, pusti me dok ne pojedeš. Ako pojede ovo, onda je stvarno proklet. 12 komada je stvarno. 12 komada. 12 komada ima još. Šta je, Zeko? Čet se, najako se, ne možeš više. Ne. Pa što si naručio 20 komada onda? Pa dobro, za mene da za večeras. Hm? Za večeras. Za večeras? Da, za sutra. Evo, saj možda ako možemo. A spakuj, spakuj veću kjesu slobodno, spakuj sve. Ne ovako. Ništa na momci, to je to, znači Hose nije mogao da pojede 20 komada iako je traže, tako? Džuki, čuj. Da će džubre da popi. E tako, ti ga čekaš na zicer, tako? Da. Evo Zeka tamo čeka komšu na zicer. I kadu nije opra, ajde vidiš. Pa nema, nema što da vidi, da, verujem ti 100% sigurno da je tako. Ništa ovaj, slušajte ovako momci, ne bude vas održavam, hoću da uživate, da se svađate, da nastavite i dalje. Moramo jedno sat vremena da ga maltretiram. Morat ćeš. Ne da ga maltretiram, da mu kažem šta je isprljio da opere za sobu. Da mi objasni čiji šarfom korist, pošto on ima kao svoj šarfom. Da mi dokaže, ajde mi da torbicu, da mi dokaže da li ima svoj šarfom. Gde ima šampon, nemoš stani šampon u torbicu, čovječe. A što laže? Ne znam, voli čovjek. Da bi imao što kaže on.
On nikad nema ništa ovde kad ode. Ništa, momci, Daki, jesi zadovoljan, Daki? Ljubite brat, a? Jesi. Jesi, se pocepao? Jesi najo? Ti, kopi, isto. Evo još jedan minut. Samo cepaj, sine, samo udrite, ništa, bato. Samo on za to. Radimo, slušaj, Hose, zakazao si, tražio si 20 komada, nisi pojel 20 komada. Hvala, troc sa tomu. Ništa, uživaj, bato, ljubite brat. Pozdrav za sve fanove i bimo se sve čao, brate. Ćao.